Poštovani gledalci, iz Beogradskog studija vraćamo se u Niški studio. Hvala našoj koleginici Snežani Sokić, a mi nastavljamo dalje našu emisiju. U narednim minutima najavit ćemo još jedan zanimljiv festival koji se ove godine u Nišu organizuje prvi put. U pitanju je Niš Vik festival koji počinje sutra 13. juna, a više o ovom festivalu reći će nam Nemanja Vukosavljević, on je član organizacionog tima. Dobar dan i hvala što gostujete u našoj emisiji. Hvala, bolje vas našao. Evo na početku da vidimo, s obzirom na to da se radi, da se prvi put organizuje u Nišu, kako je došlo do toga da se organizuje ovaj festival? Pogotovo ovaj, uglavnom kada pričamo sa ljudima, pitaju dobro čega je ovo festival. I sad možda je problem što ja ne mogu da definišem neku tačnu stvar, ali ovaj festival jednostavno sadrži dosta stvari o kojima smo mislili i potrudili smo se da ima program koji može da privuče cijelu publiku, što se kaže, od 3 do 103 godine u sklopu samog festivala. Postojaće dosta zona, a jednostavno došlo je do toga ideja, kao ideja možemo da se složimo, padne čoveku manje više spontano i onda je cilj toga da napravimo jedan lep buket od toga i da dodajemo dosta stvari što smo se mi potrudili da uradimo. Festival počinje sutra, 13. juna, trajeće 4 dana. Šta publika može da očekuje, kakav će biti program? Tako je, festival počinje 13. završava se 16. uveče. Na samom festivalu postoji, kao što sam i rekao, više zona, možemo proći delove kao najavu za naše gledaoce i eto kao poziv da svi dođu na Nišku tvrđavu, da se na festivalu družimo. U sklopu festivala 13. 14. i 15. uveče od 9 časova očekuju nas koncerti. Prve večeri 13. dolazi Hari Matahari, nakon njega dolazi Sergej Ćetković i u subotu uveče imamo ABBA Tribute Band. U nedelju uveče nemamo koncert, ali zato imamo jedan bitan događaj. Od 21 čas kada počinje utakmica Srbija-Engleska, gledat ćemo je na Niškoj tvrđavi na velikom LED ekranu, tako da pozivam da dođemo da navijamo za Srbiju. S druge strane, to je program koji se tiče koncerta, odnosno glavne bine. Van toga imamo deo koji se odnosi na letnju pozornicu, gde smo razmišljali o našim najmlađima, zato što festival ima karakter porodičnog festivala. U sklopu letnje pozornice očekuju nas predstave za decu u terminima od 16.30, poput Krcko Oraščić, Crvenka pa i Šašavi Vule, Eksplodirajuće otkrića. Verujem da će im biti zanimljivo. Spremili smo još tu neke stvarčice za njih u ulici koja se zove Sweet Street. Van tog programa za naše najmlađe postoji i deo gde smo razmišljali o tome šta da uradimo za to malo stariju publiku. Na letnjoj pozornici će biti organizovano gledanje predstave, odnosno komedija. Odabrali smo Da se smijemo. Dolazi sastav Svingeri, dolazi Maca sa svojim Dobrodošli na terapiju. Imamo tu i zanimljivu predstavu Kako sam se nadala, dobro se nisam udala, što verujem da će publici koja dođe da gleda stvoriti jednu pozitivnu atmosferu u sklopu čitavog festivala. Van toga imamo naravno još delova festivala. Da se nadovežem na ovom delu za našu najmlađu publiku, postoji deo gde je postavljen Luna Park, gde to i stariji mogu da se podsete kako su se igrali kad su bili mlađi. Ja ću to vrlo rado raditi da idemo na autiće, na sudaranje. Sa druge strane postoji matine zona. Matine zona je otvorena svakog dana od 17 do 21 čas, gde će biti DJ, više njih naravno svakog dana. Matine zona je sklopljena tako da u sebi sadrži 3 dela. Jedan deo je posvećen pivima, kraft pivima, drugi deo je posvećen vinima, treći deo je posvećen džinu. I jedna od dodatnih stvari na festivalu jeste food zona, odnosno zona hrane, gde će dobro poznati ugostitelji Niša ponuditi svim posetiocima festivala da uživaju, da probaju svu tu hranu koju ovaj deo nudi. Na samom ulazu na tvrđavu, na početku festivala, očekuje nas deo sa srpskim nacionalnim proizvodima, koji će takođe prikazati ovaj deo Srbije sa svim proizvodima koje nudi.
Eto, čuli ste, gledalci, dakle, zaista šarenolik program, kao što ste rekli, i za najmlađe, i za najstarije, za svakoga po nešto. Pretpostavljam da je ideja i neki dalji plan da ovo postane festival sa tradicijom. Tako je, ovo je prvi put da se ovaj festival organizuje u Nišu. Nadam se i verujem da će publika biti zadovoljna. Nama je svakako u cilju da se u ovom gradu družimo, da napravimo još jednu dobru stvar, tako da družimo se ove, družimo se sledeće i družimo se svake naredne godine. S obzirom na zaista bogat program, ne sumnjam da će veliki broj Nišlija pre svega doći i posjetiti tvrđavu pre svega. Što se tiče ulaznica, šta se plaća, šta se ne plaća, da li je ulaz besplatan? Većina festivala, odnosno sam ulazak na tvrđavu je besplatan, poseta zonama je besplatna. Jedino gde je potrebna ulaznica jesu ove predstave, kako je za naše najmlađe, tako i za to malo stariju publiku, i deo vezan za koncerte. Sve ostalo je apsolutno slobodno, odnosno besplatno, tako da pozivam ljude da se družimo na Niškoj tvrđavi od 13. do 16. juna. Samo kažemo koliko karte koštuju, gde mogu da se nabave? Karte su u prodaji i online, možete ih kupiti na Tiketsu, možete ih kupiti preko linka u opisu našeg profila na Instagramu Nišvik Festival, i takođe bit će prodaje na samom ulazu, tako da ukoliko se neko odluči u poslednji čas da dođe, da pogleda, moći će da karte kupi na samom ulazu. Eto, postoji takva opcija. Nemanja Vukosavljević, hvala mnogo na ovom razgovoru i želim vam uspešan festival. Hvala.